Znači, ovaj klip je dosta ljudi snimalo. Znam da je to snimala i Triša, da su snimali dosta strani youtuberi. Onda je ovaj klip snimio i Čoda, a mi smo ga dosta dugo želeli da snimimo. Ja sam bili u fazonu, Čoda, falo, hrabrio si nas i krećemo, ljudi. Cijela fora je dosta jednostavna. Odemo u restoran i naručimo ono što je naručila osoba iza nas. Šta može da krene naopako? Pozvuči kao jedan običan klip, ali da li je? Oh, slušaj sad ovo, ne treba na meni. Snijemo neki klip, to je sad neki novi trend. Cijela fora je da jedemo nešto što je jeo neko pre nas. Znači ne znam ko je sad nešto skoro naručio, jedan kao i mi isto to naručimo. Ajmo onda i mi to. Oh my god, ljudi, znači... Prva stvar koja je naručena pre mene je ljuto. Niko ništa ne naručio i došao je momak i naručio ih ispod nama. A, je li on pio nešto? Onda ništa, onda samo burger. A čovjek je sandvič, uzeo je ljuti burger i nije uzeo ništa da pije. A ja ne volim ljuto, brate. Ja sam mislio ovaj challenge će biti kao ono, ovaj jedan, da imam šta drugi ljudi jedno. Pa evo dođem ljuto, brate. Ako zaručujem da bi opet ljuto, ja ću plakat, brate. Mislim, plakat ću sigurno, dajem u WC. I uneće meso, iceberg, rendani cheddar, jalapeno, papričice, chipotle sos, nachos chips. Aj, jao, brate. Hispano. Ovaj brat mu se sve prevario. E, uhvatio si ga. Tačno držiš iznad njega, bravo. Pokao ne mim sa suncem, brate. Ovako na kadru, ono razlog, brate. Dario je dobio svoju porciju. Malo smo zezali u glavom, definitivno čovjek ništa ne pije. I sad vreme, evo, uzao sam jedan zalog, za sad nije ljuto, stvarno. Fino, onako crunchy. Nosi sebi tortilla chips. Bate jako fino za sada. Ovo htio da pobegne. No, no, sve ću pojesti. Za sada nije ljuto, ali evo ga prvi zalog s paprikom. Ja neću ne volim ljuto. Uzmem slučaj nož od sake ili kad mi sake seče hleb, ja plačem. Ovo je lik je bolestan, brad. Stvarno lik ne pije ni vodu, brad. Dok jedem ne peče me. Ovo nije tada bude ekstreman challenge. Da bi izlakao da preterem, a ja stvarno ne volim ljuto. Kada se kad smo snimali one najljuće paprike, ja od tada sam mi se stomak poremetio, bukvalno ne uzimam ni ljuti kečup. Sad na poslu neću izlaziti iz WC-a. Lik ništa ne pije, znači ne mnogo vjerujem da ne pije vode i ljuga. Ako jede sa zadovoljstvom, ne pa će se kao jedno. Naručivo, ne volim te. Imam ideju kao on, kažem kao dobro, kao za njegov stoj, kao naručivo za njega, da bi mi imali ljuta. Aj, joj. Ti me znaš, kad se zadnji put ja ljuta? Nikad. Kod ja. Znači, nos mi se otvorio skroz, peko mrače. Ajde, dobijam fle... Slušaj ovo. A ovdje ugasim ovu ljutinu, znaš kako bi dobro došlo? Nešto lik ne pije sok, brate. Ne možem. Ne mogu da izdržim. Ne možem. Ajde, valjda krompir nije ljut. Da, luk. Sam me prečem, ali da. Znači, kako neko može da uživa u ljutama, ono mukavno ostaješ bol, nije mukusa, brad. Znači, curi mi nos, brad. Nam se će neko naručiti trebarca, pa kao, ne mogu pojesti trebarca. Oni su uzeli jaja za doručak. Kako smo došli 10 minuta kasnije, brate, jeli bi normalno doručak. Lani spojao sve. Ne, šta radiš? Žubre, brad. Mislim da staj Bob je taj od jagodi, iako ne volim jagodu, brad. Ne volim ljudi ukus jagode, volim jagodu. Žubre je jedno, brad. Znači ono gornje nepca mi gori, brad, znači ono... Zašto čovjek ne... Dosta, ajmo sad na ručak. Wow, večera. Wow. Dosta, ja sam na konobaru. Nina mi rekao šta ćemo dobiti. Ovo je konobar još luđi, brad, on i ne kaže šta će biti. Sam da nije opet ljuto. Upalja mikrofon. Nije. Kasno. Nastavljam s ručkom, ljudi. Sada me malo muče stalno zašto sam jeo ono ljuto, ali bolje mi je sada i spremna sam za ručak. Pa će klip. Vesić? Ti. PewDiePie. Vesić malo pre izbacio klip kako popraviti kopiju JBL zvučnika. I sad meni iskače, pošto se menjamo ono subscribe, ono ono kao zvonce, iskače meni notifikacija Vesić kako popraviti JBL zvučnika. Što mene Vesić pita, otkud ja znam kako popraviti. A posli poruku, a? Da, izgleda kao je posla poruku. Što si istripo, što mene to Vesić pita, ako snima neki klip što ja da kažem. Znači ljudi, sećate se, pre neki dan smo snimali da smo uzeli nove trotinete i danas sam se ubio pošteno, brad. Još sam stavio kao na thumbnail kako je goca pala, kako smo se sudarili, danas sam se baš pošteno ubio. Malo sam slomio objektiv od kamere, ali evo vidite, radi, ali zapinje malo. Uvijek je zapinjao, više. Sad baš zapinje. Uglavnom evo tu su trotineti.
ispod stola. Onako, ubio sam se pošteno, ali ja sam naučio da padam zbog milion klipova i padanja i svega. Tako nisam ništa povredio, samo eto. U sekundi ne znam šta se desilo. Sve što kao ja vozim i jedan bam, letim brate. I samo sam ostio krc na leđan, pošto sam nosio torbi. I ovo su moje delići objektiva. Ako budem uzeli kad skuplju kameru, pošto se žali da imam mrtvih piksela, znam ljudi ono. Ako budem uzeli skuplju kameru, nemam šanse. Kamera i trotinet ne idu zajedno. Nema šanse. Evo da je steba 2 metra, 120 kg, padaš. Lepo sam pao, stvarno. Sam pao, srolao se, usto. Nije me niko vidio. Niko me nije vidio. Stoji čovjek, gura kolica, s bebom, ako stoji, ne sve se pomene, onda mu ne zgužim bebu, brate, ako gleda u mene. Ali dobro, živ sam. Nisam ništa slomio. Nijem čak ni ono ožilje. Ni masica, nijem. O, imam. O, o. Snijem klip, govorim kako je trotinet najbolje preuzno sredstvo i padam pred ljudima. Wow. Ko je ovo jeo, a? Kaži. Znači, mi smo se pogubile kad su vas idele. Ovo je zvonio. Znači mi je tako drago što je svi. Ali možda vam kažem da je vi uopšte da. I da se... Ja sam prijezio. Bilo nam je glupo da vas prekinem, ali da, zato što... Znamo da je, ima mesta, realno. Lijecimo, lijecimo. Ovo je to vaš. Kad vidiš nekako tu lepše dan. Lačko. Baš ste onako prijezni. Znamo, ovo isto po prvi dan, tako da. Hvala vam. Ćao. Otišao je lik koji je ja, brad. Evo se vidio u kadu, tu je bio sedao. Čovjek ovako glavu ima, brad. Je ovo triple trip, a? Da. Ja sam glavan, ali ja nisam uliko glavan, bret. Ovaj lik nije jeo nedlju dana, pa ja ne znam, bret. Aj, ja, bret. Počinjem prvo sa... Aj, jule. Ume je sok. Sreća, pa ovaj pio nešto za razliku od onog jutras. Pa za ovo će mi trebati mnogo više od jednog soka da salijem. Aj, probamo. Oh my god. Ovo je za dve nove drugarice koje su nam se sad javile. Ako ne pojedemo ovo, razočarao sam se kao prijatelje. Aj, jule. Zvrni mi rukave. Ovo će potrebati. Izazov, pojedi burger bez spuštanja. Ovo ne ide po planu. Ovaj burger je nekuma. Ne znam da ovaj burger ošte može se zagrize. Ne znam kako je dobar, brate. Ima ga puno, ali sreće pa nije ljud. Ne znam s koje strane da ga grizem, brate, znaš ovo. Ne znam kako dođe Boban. Blasting diner. E, ne siće, pruži mi ruku, ja kao ono. To što je izo težak, brate. A taj lik bio glavan, bro. Je li on pojao krompir? Ne znam, pa jest, ne znam. Nemo. Nemo da pojem krompirem. Ovo lik... Znaš što je for izgledeći kod da je namješteno? Prvi burger ljuto, nemam da jem ljuto, drugi burger ogroman, nemam da ga pojedem. Pojel sam i oba. Ja se očekivaću, ovaj klip biti najdosadniji klip ikada. Boga mi zanimljivije. Izazovno je. Večera. Ljudi, ništa od večere. Došli smo na doručak i čuče sam pojao onaj triple trip i ono, kumirao se, zaspao sam odmah, znači smo odlođi do sebi. I sad sam onako jedva glava malo. Ali evo, došli smo na doručak i srećem nekom doručak doručak. To je opušten kraj. Bro, zaboravio sam kako se jede. Dugo nismo jeli doručak i dalje. Bro, ne... Skonto kako za doručak bude tiša muzika. Da, ne. Pa manje ljudi ima. Čuješ kuhinu. Ovo je dobar ovaj doručak, ne. Po diner kidao. Dobar jam. Prvo je moj. Zanimam da li slično, da li ja probavam tvoje uopće. Moje bolje. Moje bolje? Čekaj, meni tvoje bolje, samo zamenim. Bolje moje. Prijetno gostom. Hvala. Ajmo timer, skraj.